Okej, okay. Dobro, čujemo se. Okej, okay, imamo malo kašnjenje, mali lag, koji potiče od gužve koje sam imao ove nedelje, osim toga sad je nedelja koja je optimalno vreme da se snimaju predavanja. Dakle, gde smo stali prošle nedelje? Dakle, šta smo radili? Radili smo buck konverter koji ima ovde nekakav vein koji za sada smatram konstantnim. Ovde ima prekidač koji ima IS, struju prekidača, a ta IS će mi biti potrebno da je II. Dakle, mislim, elementarna činjenica je da je to ulazna struja. Dakle, ako je vein, ovde je IIN, to je isto IS, zato što ništa drugo nije vezano to. Onda imate jednu diodu koja me neće interesovati sada. Imamo jedan kalem koji će nas interesovati, koji ima struju IL i plus minus VL. To je u usaglašenim referentnim smerovima uvek prikazano, dakle, to sam već pričao, C, ovde ima IC i plus minus VC, koji ćemo smatrati konstantnim. Čekajte, kad sam već IL pisao malim slovom, da napišem i VC malim slovom, jer ćemo ga posle malo relaksirati, neće baš biti sasvim konstantan, ali neće biti mnogo različit od konstantnog. E, ovde je nešto što smatram za sada konstantnim, to je IOUT, i ovde je plus minus VOUT, koji za sada smatram konstantnim. Ok, i šta smo dobili? Dobili smo neke jednačine, ja sam vam nacrtao te diagrame, izveo i tako dalje, i te jednačine kažu ovako, da je u ustaljenom stanju, ustaljenom složenom periodičnom režimu, ja se izvinjam, ovde postoji bump na tabli, ali taj bump ne može da se zalepi, to je tako napravljeno, pa sad ne možemo ništa više. Anyhow, kaže ovako, da je V out jednako D puta V in u ustaljenom stanju, i da je I in, a to i in je jednako malo i in srednje, što je jednako malo i je srednje, to je izvedeno prošli put, jednako d puta i out. Ok, i šta je naša tema? Naša tema je prvo da zamenim flomaster za onaj koji piše. Dakle, tema kaže, meni interesuje makromodelovanje, što god to značilo. Odnosno, makromodel buck konverter. Ok, što to zapravo znači? Makromodelovanje, što god radite, vi down to earth radite makromodelovanje. Vi niste počeli od kretanja pojedinačnih elektrona, kako oni se kreću odavde do ovde ili obrnuto. Dakle, šta je poenta? Sada mene interesuje sa tačke gledišta aplikacijenog inženjera. Kako izgleda moj buck konverter? Što to znači sa aplikacijenog inženjera? Ako pogledate ekonomistu, njega interesuje ono, ja pravim buck konvertere. Koliko me koštaju ulazne komponente, koliko me košta rad i koliko zaradim od prodaje. I to je to. To je njegovo interesovanje. Onda se vi spustite na nivo inženjera, oni su uvek niže, ovo ironično naravno i jesu i nisu, dakle, i onda on kaže, čekaj, kako ovo radi, zašto ovo radi i tako dalje. E sad jedna od stvari, jedan nivo odmah posle ekonomiste, odmah ispod ekonomiste je makromodel. Kaže, čekaj polako. Mene interesuje da imam izlazni napon koji je konstantan, koji potiče od ulaznog napona. Neka kockica. Kako da modelujem tu kockicu? Dakle, taj nivo makromodelovanja je zapravo model teorije električnih kola. Kako bi mi teorija električnog kola modelovala ceo buck konverter, dakle, kao jednu jedinstvenu celinu, i to za ustaljeno stanje. Dakle, ustaljeno stanje. To je ono što me interesuje, i to me interesuje samo za DC komponente. Dakle, za DC, dakle, prilično redukovan. Naravno, ako se spustite dole, dođete do toga, do sistemskog inženjera koji kaže, čekaj polako, kako prekidač radi, šta, kada vodi i tako dalje, kada vodi dioda, kada, čemu služi kalem i da li moram da imam kalem, čemu služi kondenzator, da li moram da imam kondenzator i tako dalje. Onda dođete do inženjera koji se bavi komponentama, koji projektuje kalem, koliko debela žica, koliko veliko jezgro, kako motana žica i tako dalje. Onda se spustite do ljudi koji se bave jezgrima, dakle to su delovi kalema, koji materijal, kako oblikovan. Onda se spustite na nivo materijala, primenjene fizike, statističke fizike, dakle. A sve vam je nekakav makromodel. I sad me interesuje makromodel koji se fokusira samo na ovo. Aha, čekajte ovako. Šta je ovo? Vout jednako D Vin i prvo, Vin je neprijateljski element, dakle to nije buck konverter. Tu je uvedeno sa strane, dakle to je Vin, to je napajanje. I ovde imam potrošač, taj potrošač je i out. On na svojim krajevima plus minus Vout. Ok, šta je taj Vout? On je D puta Vin. Aha, D puta Vin, jer on zavisi od i out, ne zavisi od i out. Šta je to? Drži konstantan napon,
a taj napon ne zavisi od struje koju vučete iz njega, naponski izvor. Kakav je to naponski izvor? B puta Vin. Vin je naponski izvor na ulazu, a D je nešto što je, da kažemo, konstanta. U ustaljenom stanju jeste konstanta. Prema tome, to je naponom kontrolisan naponski izvor. Evo ga ovde. D puta Vin. Sjetite se elementa koji se zove naponom kontrolisan naponski izvor iz pominjenog predmeta teorije električnih kola. Ako ste mislili da vam teorija električnih kola nikad neće biti potrebna, na vašu veliku žalost, ovde vam treba. Ali ne u formi da pišete jednačine i da ih rešavate, nego da razumete zašto je to baš tako. A šta se događa sa in? Pa gde je dv in, tu i d i out. Dakle, evo ga ovde. Još jedan kontrolisan izvor, međutim to je strujom kontrolisan strujni izvor, koji ima struju D puta I out. Aha, super. A, znate li još neki element koji ima ovakvu karakteristiku? Sjetite se jednog elementa, to ću da obrišem kasnije, koji je bio idealni transformator, jedan prema R, koji je u teoriji kola u moje doba bio uvođen out of the blue. Dakle, ne zna se dakle, tras, neko uzme, napišem karakteristika elementa idealnog transformatora, šta, zašto, kako, čemu to, zašto to treba i tako dalje, niko ne pominje. I kaže ovako, aha, plus minus V1, plus minus V2, I2, I1. I kaže ovako, V2 je jednako N puta V1, i I1 je jednako N puta I2. I to je bila karakteristika elementa idealnog transformatora. Ja sam tu karakteristiku elementa idealnog transformatora koristio kod vas na analognoj elektronici. Naravno, to je sa predumišljajem bilo na analognoj elektronici ispričano zbog energetske elektronike, zato što nam to ovde treba. Ja sam, u principu, koliko dugo čovek sprema predmet? Pa ceo svoj život. Dakle, to vam se skupljalo godinama i onda analogna elektronika koju ja vidim je ona elektronika koja meni treba iz onoga čega, što sam najviše radio, a to je energetska elektronika. Dakle, pogledajte. Je li vam poznato ovo? Uporedite ove dve jednačine sa ove dve jednačine. Vidjet ćete da je to ista stvar, samo što je forma drugačija. Prema tome, vi možete da predstavite na ovaj način vaš buck konverter. Ovde je Vein, ovde je transformator, i to idealni transformator, sa prenosnim odnosom 1 prema D. I ovde je moj potrošač, evo ga ovde, da stavimo ovde kružić red radi, i out, i ovde je masa, i ovde je masa. Ok, to je to. Plus, minus. V out. Zapiše veliko. Veliko slovo. So, šta je ovo? Pa, vama se buck konvertor ponaša kao idealni transformator prenosnog odnosa 1 prema D. Dakle, nigde nema onih fizičkih procesa koji karakterišu obične transformatore. Obične transformatore, da li imam nešto? Čekaj, gde sam stavio? Obične transformatore, nemam neke velike ovde, dole su mi u 39, ali ovde imam recimo nešto ovako. Dakle, ovo je transformator koji manje više može da se tretira kao savršen transformator. Manje više čak i kao linearan, ali on ima i svoj nelinearni efekt. Međutim, šta je poenta ove priče? Poenta je da ovde ima samo jedna magnetska komponenta koja ni najmanje ne liči, delimično liči na transformator, ima jezgru. Ali izvan toga, ovo nije transformator, a ponaša se kao transformator i pritom se ponaša kao transformator koji ima prenosni odnos, ovaj duty ratio koji je potpuno pod vašom kontrolom. Jer setite se da stanje prekidača, dakle ovo ovde je S, kontroliše niko drugi nego vi. Ovde vam je TS, ovde vam je DTS, ovde je 0. Odnosno, vi taj duty ratio podešavate, kako ste učili na još jednom predmetu koji sam ja predavao električna merenja, na signal generator. I tako vi uzmete, podesite duty ratio koliko hoćete i vi imate transformator sa podesivim duty ratio. To je to. E sad, stvari nisu baš tako jednostavne. Zašto nisu jednostavne? U doba kada je Slobodan Ćuk, koji je zapravo i začetnik ove nauke, moramo to pošteno da priznamo, dakle, radio svoj doktorat neke davne 1977-1989. Dakle, u to doba, zavisi kad je šta izašlo od tih radova, ali tu su, dakle, druga polovina 70. godina prošlog veka, modeli transformatora još uvijek nisu bili čisti. Dakle, setite se ono jasno. Setite se onoga što sam vam pričao iz analogne elektronike, gde sam uvodio transformator i savršen transformator i tako dalje. Tada, kad nacrtate transformator, potpuno isto kao i sada,
Kada vam neko ovo nacrta na šemi, vi se pitate šta je to? Je li to idealni transformator, savršen transformator, linearni transformator, nelinearni transformator? Naravno, to je ambiguity, dakle, to nije jasno, ima višeznačno je. A s druge strane, baš nas briga što je to višeznačno, mislim, neko će morati to da protumače, to ćemo biti mi. Da bi stvari učinio jasnijim i razumljivijim, Slobodan Ćuk je uveo jednu mnogo dobru oznaku, a to je ovo. Dakle, preko idealnog transformatora je stavio oznaku za jednosmernu struju, za DC, i za neizmeničnu struju, AC. I onda, na taj način, vam je ovo označeno kao transformator koji nema magnetizacionu induktivnost, kao idealni transformator. Dakle, ono što ima ovu karakteristiku elementa, jeste idealni transformator. Nažalost, ta oznaka se nije primila, zašto? Zato što uglavnom su šeme rađene za razne montere, servisere i tako, i onda, da li je idealni, neidealni, koji je model, njih to zapravo ne interesuje. A oni koji znaju razliku između idealnog transformatora i savršenog transformatora, oni će već iz konteksta da shvate o čemu je reč. Dakle, u Ćukovim knjigama i Middlebrookovim knjigama, dakle, postojala jedna serija knjiga Ćuk i Middlebrook, uvijek je označavano ovako. To je jako dobra oznaka, ali, nažalost, nije se primila mnogo u praksi. Ima još jedna stvar na koju treba da vam skrenem pažnju. Ima ljudi koji označe ovaj model, dakle, ovaj model ovdje, koji označe, pošto ću da brišem ove table, ovo mogu da ne konstatujem, označe ovako. Ovde napišu Vein, onda stave ovde idealni transformator. Te idealni transformator je prenosnog odnosa 1 prema D, evo ga, i onda ovde stave, ja opet uzim da crtam otpornik kao potrošač, kako je to kod Ćuka i Middlebrooka, neka bude kako je kod mene strujni izvor, evo ga ovako, ovde je E-out. Zašto strujni izvor? Zato što kad pitate ljude, digitalce, dakle, imate slučaj da neki digitalac traži od vas napajanje 5 volti. Prvo pitanje, ako pitate, dobro, važno je u redu, 5 volti, ali koliko ti struje treba? Ups, problem. Ne znam da vam kaže koliko mu treba. Rekao, dobro, smisli koliko ti struje treba, pa ću ti razmislim kako se pravi taj konvertor. Razlika je da li vam treba 100 mA ili 10 ampera. Dakle, prilično je velika razlika u tom konvertoru. E sad, najbolji podatak koji možete da dobijete od njih jeste i out. Raspberry Pi koji mi stoji tamo, da li je on otpornik? Nije otpornik kao potrošač. Kako mu je strujno-naponska karakteristika? Evo, koristim ga tolke godine, ali pojma nemam. Nikad mi nije palo na pamet da proverim. Ono što obično znate, to je vuče, dakle, za taj Raspberry Pi koji stoji tamo na kome je vaš sajt, na kome su linkovi za ova predavanja, on vuče do 3 ampera, to je to. Dakle, meni treba 5 volti 3 ampera. Pa pošto je 3 ampera, pošto je to podatak, ja sam stavio strujni izvor ovde. E, ljudi imaju običaj da ovu šemu označe ovako, da je prenos i odnos 1 prema D. Između ovoga i ovoga postoji ogromna razlika i ta ogromna razlika je razlika u ceni. Zašto? Zato što ova šema pokazuje da vi imate galvansko odvajanje. Da imate kolo koje je po pominjenoj teoriji električnih kola, na koju se opet vraćamo, na koju se sada vraćamo, sad će biti vrhunac ako nisam uključio, naravno nisam uključio vreme. Sada polako, koliko je sada? Dobro smo. Dakle, malo jače od pola sata treba da pričam. Još, dakle, šta je poenta? Poenta je da ova šema je wishful thinking. Dakle, ona je sa tačke gledišta teorije električnih kola totalni nightmare. Zato što ima beskonačno mnogo rešenja. Zašto? Zato što potencijal, ako je ovo ovde ground, potencijal ove tačke, odnosno na ovaj ground, je nepoznat i ne možete ga odrediti. Vama je kolo rešivo, iako odavde do ovde, vežete 1 gigavolt. Mislim, teorija električnih kola podnosi takve napone, oni nemaju problem sa dielektricima. Dakle, šta je poenta? Poenta je da bilo šta, što god smislite, može da bude 1 gigavolt, može da bude 1 mikrovolt, može da bude nanovolt ili pikovolt ili šta god hoćete. Dakle, imate jedan stepen slobode, imate jednu neodređenost. Ta neodređenost zna da bude vrlo korisna. I tu neodređenost ćemo mi u jednoj celoj grupi konvertora namerno praviti. Namerno ćemo praviti konvertore koji imaju galvansko razdvajanje, odnosno koji imaju raspadnut graf mreže, odnosno koji su kola koji imaju beskonačno mnogo rešenja. Zašto? Zato što ako se ovo nalazi na strani mreže, i ako vam ovde udari jedan grom, onda to sve poskoči u ritmu tog groma, jer ovde postoji neka mala induktivnost, vi ne želite da taj grom iskoči odavde
na vas, nego želite da budete izolovani. Zbog toga se obično traži da ovde postoji izolacija i ta izolacija može da bude 4 kV, na primer, zahteva. A ta 4 kV morate se postaviti pitanje da li je AC, što je 4 kV, puta koren iz 2, pa još puta neko vreme morate da izdržite to, ili je DC, što je za 40% različito. Dakle, u svakom slučaju ovako nešto vas košta. Buck konverter vam ne obezbeđuje galvansku izolaciju, to je moj poen. I u njemu postoji još jedna stvar koju želite da skinete, vrlo često, a to je Gratex spoj. Dakle, da je sekundar vezan na istu masu kalibrira. I to je problem kod buck konvertora i kod osnovnih konvertora koje ćemo raditi ovde. Oni nemaju galvansko razdvajanje. Dakle, vama je izlaz vezan na istu masu kao i ulaz. Nekad to jeste problem, nekad to nije problem. Na vama je da razumete aplikaciju, da znate da li jeste problem, da li nije problem i šta ćete da radite sa tim. Dakle, makromodelovanje smo završili. Ok, ja sad treba da obrišem tablu, možda najbolje da ja napravim pauzu, da ne gledate brisanje table. Ok, nastavljamo. Samo da mi se ne desi greška kao prošli put, da zaboravim da uključim sad naravno koju od ova Waffle Mastera piše. Naravno, greška je napravljena opet, previše sam obrisao, evo ga ponovo naš buck konverter. E, dobro, pogodio sam iz prve, ovaj Waffle Master piše. Dakle, V in, evo ga moj prekidač, evo moja dioda, neće ni jedno ni drugo biti bitno, ovaj će biti bitan, to je L, ovde je i L plus minus VL. Ovde mi je struja kondenzatora IC, ovde mi je plus minus VC, ovde mi je i out. I na tom i outu je plus minus V out. Nije lepo napisano, mislim da možete da razumete o čemu je reč, pošto sam crtao već 300 puta. Ok, šta mene ovde interesuje? Mene interesuje, setite se, mi rekao smo da L teži beskonačnosti, odnosno da je i L jednako veliko i L. Šta ovo znači, L teži beskonačnosti? Koliki je taj kao? Da li je kao moj sto ovde na kome stoji kamera, ili je malo manji, ili je veći, šta je s njim? Druga stvar, rekao smo da C teži beskonačnosti i naravno zanimaće me koliko je, pardon, njegova karakteristika elementa je bila da je VC jednako veliko VC. I meni će interesovati kolika je kapacitivnost potrebna da ta aproksimacija važi. Vodite računa da ove aproksimacije nisu tako loše, pogotovo ne za kondenzator. Jer mene ne interesuje ovo kolo za E kondenzator, nego za D kondenzator. Za kondenzator koji vam obezbeđuje da je napon na izlazu konstantan. Ja ću da lemim kondenzatora u paralelu, onoliko koliko mi je potrebno da obezbedi manje više konstantan izlazni napon. Što se tiče struje kalema, to je malo drugačija situacija, zato što me tu manje brine koliki je ripple. Mene interesuje ono što vidi korisnika. Korisnik je ovaj strunizmer. On vuče struju i out i on hoće da vidi konstantan napon V out. Dakle, moje pitanje sada je koliki treba da budu L i koliki treba da budu C. I da li sve to zavisi samo od L-a i samo od C-a? Ja ću vam sada pokazati da nije baš sasvim priča u L-u i C-u, nego da nešto zavisi od frekvencije prekidanja FS-a. Ali ajde pre toga da vidimo šta nam je relevantno od dijagrama bilo na nekoliko tabli ranije, pošto jeli, mi nemamo baš sa tablama, ne stojimo dobro. Ovde je T, ovde će biti TS, ovde će biti DTS i ovo je bio VL. To je VL, je ovde bio V in minus V out, ovde je bio minus V out. Ako mi ne verujete, pogledajte prethodne snimke i beleške za predavanje, dakle ovako izgleda taj dijagram VL. A mi smo pretpostavili, to jest ja sam pretpostavio, vi se niste pitali ništa, uprko studentskim predstavnicima i svim ostalim stvarima koje posjedujete, da je ovde i L bilo jednako nekoj velikoj struji i L. Ta velika struja i L je po potpuno neočekivanom elementu, kondenzatoru za koji je vezano, ispostavilo se da je i L jednako i out po ampere second balansu na kondenzatoru C. Ok. E sad mene interesuje, dakle, koliki kalem. Dakle, ove dve, struje i napon, vam nešto kažu o kalemu. Ja ću sada pokušati da vidim šta treba da se dovođe s kalemom. Ali pre toga ću da uradim istu stvar za kondenzator. Kondenzator je bio jedan mnogo lep element u ovom slučaju. Nažalost, samo u slučaju buck konvertora. I prvo da nacrtamo promenljivo stanje.
Ovo je WC. Šta vam je promenljivo stanje? Ono što u jednačinama po karakteristici elementa tuče izvod. Dakle, tuče vam na struju kalema, tuče vam na WC. Ajde neka bude WC, sasvim sve. Taj WC je bio konstantan po pretpostavci. Dakle, to je WC, a taj WC smo pokazali da je, naravno, on je jednak Vout po definiciji Vout, i on će biti jednak po volt second balansu na kalemu D puta V in. Dakle, to je prethodno. Ono što je još interesantnije je takozvana kopromenljiva stanja, koju verovatno samo ja tako zovem. To je ona promenljiva stanja, ona promenljiva iz reaktivnog elementa na koju ne udara izvod. Dakle, to je struja kondenzator IC. Iako IC je po analizi koju smo sproveli, sve vreme bila jednaka nuli. Ovo je wishful thinking. Dakle, ovo ne može lepše da bude. Dakle, imam struju kondenzatora nula. Koliki mi je kondenzator potreban da bi držao konstantan napor u svojim krajevima? Bilo koji. Dakle, ovo, ako mi je struja kondenzatora kakvu ja obožavam, ovo će da vam da any kondenzator. Dakle, uopšte ne moram da se sekiram oko toga koliko je kapacitivnost. Prema tome, ovo sve teži beskonačnosti je vrlo lako zadovoljeno. Dakle, stavite jedan pikofarad, sažnjim u redu. Naravno, nije baš tako u praksi, vidjet ćete malo kasnije, zato što postoji sekundarni efekti. Ali, ako je zaista ovakva struja, onda bilo koji capacitance is sufficient. Dakle, nikakve veze nema koliko kapacitivnost stavite. Dakle, ovo zadovoljeno odmah. Ali samo kod ovakva konvertora na veliku žalost. Ajde sada da vidimo, dakle, pošto to lako zadovoljivo, dakle, struja je ovako onako ravna, čak i ako nije ravna, neće biti mnogo talasa, ajde da vidimo šta je sa kalemom. Kalemom je situacija malo drugačija i kaže ovako, aha, meni je ovde prirastao fluks na kalemu, a ovde mi je opao fluks na kalemu. Ok, sad ću, kako nisam ranije radio, da uradim preko fluksa celu priču, zato da bih vas malo uveo u fizičke dimenzije kalema, gde sam stavio na transformator, da sam ga vratio na mesto, to je prilično neobično nešto vratiti na mesto, ali evo ga. Dakle, hoće li da bude ovoliki, ili se vidi, ovoliki ili ovoliki ili ovolitski, a ovo je baš kalem, ono su prethodno bili transformatori, od čega to zavisi? Pa zavisi od toga koliko struju imate, a delom i od toga koliki fluks imate. Ta struja, vidjet ćete kasnije, se pojavljuje na dva načina. Na jedan način ono vam pravi fluks u jezgru koje ne sme da ode u zasićenje, na drugi način ta struja vam greje žicu. I onda to je još jedan efekat koji je štetan i koji uzrokuje da kalem mora da bude veliki. Dakle, mene sad interesuje šta se događa sa fluksom. Pazite ovako. Ovde, tokom ove prve osenčene površine, imam delta lambda 1, a ovde imam delta lambda 2. Ok, koliko je to delta lambda 1? Delta lambda 1 je jednako, aha, V in minus V out, dakle to je V in minus V out puta dTS. Šta je ovo? I odakle ovo? Pa setite se karakteristike elementa kalema. Karakteristika elementa kalema. Ona kaže da je VL jednako L D i L po dT. Međutim, ta karakteristika je malko rafinirana. Ona potiče od Faradayevog zakona koji kaže da je VL jednako D lambda po dT, ili ako hoćete D lambda L, da bude sve s indeksom L. Izvod fluksa. Aha. Prema tome, dobit ćete da vam je integral od T1 do T2 VL dT jednako lambda od T2 minus lambda od T1. I to delta lambda 1 vam je upravo ovo. Dakle, to je integral napona po vremena. Po čemu se lambda kao flux linkage meri? Vi ćete reći Weber. Ako ste dobar đak i lepo ste slušali, lepo ste pisali hemijskom olovkom i slušali osnovu elektrotehnike, to vam je Tesla metar kvadrat. Međutim, ja koristim Tesla metar kvadrat u 3% mog posla, a u preostalih 97% mog posla ja kao Weber pišem jedinicu mera volt sekund. Zašto? V in minus V out puta dTS. Ok? Got the point. Dakle, to je koliko je to volt sekundi. Od čega to zavisi? Polako. Kolika će biti promena fluksa?
Sjetite se onog primjera na početku. Vein sam vam rekao da bude 10 volti, jer mi to jednostavno. Nikad nije 10 volti, ili je 12, ili je 15, ili tako nešto. Međutim, lako mi da računam sa 10. Vout sam smislio da bude 5 volti, jer mi to isto zgodno za račun. Test nisam rekao ništa. Ako imam Vein i ako imam Vout, šta mi je sa duty ratio? Ja znam da mi je duty ratio kod buck konvertora Vout sa Vein, što je jednako 5 volti sa 10 volti. Ja molim studente, pošto sam imao ove godine ispiti iz električnih merenja, da pišu jedinice mere. Jedinice mere su dosta dobro sredstvo da vam omoguće da nađete grešku, to se zove čak i dimenzionalna analiza i uveo ju je Fourier, da pišete jedinicu mere na ispitima. Ja kada sam primećivao, dok je bila energetska elektronika na četvrtoj godini, da se ne pišu jedinice mere, ja sam išao kod fizičara da mi se bunio. Onda je rezultat bio, to je bilo na trećoj godini, na nekoj elektronici ili ne znam ja čemu, rezultat je bio da posle mojih žalbi su se pojavili studenti koji na četvrtoj godini na energetskoj elektronici ne pišu jedinice mere. Molim vas, pišite jedinice mere. Dakle, ovaj volt sa voltom se skrati, 5 sa 10 je jednako, dakle vi znate koliki je duty ratio. Prema tome šta znate? Ako ste dali Vin, ako ste dali Vout, iz ova dva će da vam odmah izađe koliki je duty ratio, koliki je D. Prema tome, to delta lambda vam zavisi samo od TS. Od TS. Konkretan slučaj kaže ovako, neka je moja frekvencija prekidanja FS jednaka 100 kHz. U doba kad sam ja bio diplomac, frekvencija prekidanja je bila 20 kHz. Jedan moj kolega kada je diplomirao neko vreme pre mene, je bilo 5 kHz. Sada je oko 200 kHz, međutim mi ćemo koristiti podatak od 100 kHz, zašto? Zato što mi je to zgodno da računam sa 100 kHz, mislim, ovi doktoranti radi na megahercu bez problema, ali da računamo sada sa 100 kHz, jer mi je to prilično jednostavno zaračno. Zašto? Zato što je TS u tom slučaju jednako 10 mikrosekundi. Ok, ako je to tako, koliki će mi biti delta lambda 1? Delta lambda 1 će mi biti 1 minus drugi, to mi je 5 volti, dakle 10 minus 5 je 5, puta duty ratio koji je 1/2, puta 10 mikrosekundi, ovo se skrati, ovo da ostane 5, 5 put 5 je 25, znači to je 25 mikro... Super. To je to. U konkretnom primjeru. E sad, ako znam prekidačku frekvenciju, ja sam ju svojio. Ako znam koliko je TS, ja znam kolika je promjena fluksa. Kolika mi je promjena struje? Pazite ovako, lambda od T2 minus lambda od T1. Dakle, flux linkage na datom kalemu je jednako 25 mikrovedera. Kako to se odražava na struju? Pa setite se da vam je lambda jednako L puta V. I ja, da li vama pričam o flux linkage, o fluksu na kalemu, ili vam pričam o struji kalema, dok god je kalem linearan, to je ista stvar. Oni su međusobno vezani konstantnom proporcionalnosti, je ta konstanta proporcionalnosti i induktivnost kalema. Ok, e sad kažem ovako, super. Koliko hoću da mi bude promjena, dakle, šta je to? Dakle, ako je lambda jednako L puta I, znači da je delta I od T2 minus I od T1 jednako, u ovom konkretnom slučaju će to biti 25 mikrovedera kroz L. Znači, hoću da to bude 1 amper, dakle neka to bude delta I. Neka delta I, neka stavim još peak to peak, dakle subindeks peak to peak, dakle od vrha do vrha. Hoću da bude 1 ampera. Okay. Ako je delta I peak to peak jednako 1 amper, meni treba L koji je jednako, dakle, kako mi treba da bude, dakle, L će da bude 25 mikrovebera kroz struju, a to je struje 1 amper. Znači, L će da bude jednako 25 mikrovolt sekund po amperu, što je jednako 25 mikrohenri. Ok? Dakle, to je 25 mikrohenri. A ako hoću da mi je delta I peak to peak jednako 1 miliamper, meni treba da je L jednako 25 milihenri. Ako mi treba delta I peak to peak koji je jednako 1 mikroamper, tada mi treba da je L jednako 25 mikrohenri.
25, Henrya, dakle ovde nije A nego je H, dakle ovo nije lepo napisano, pa ćemo sad lepo da ga napišemo. 25 Henrya. Ovo košta. Ovo košta, košta. Ovo košta, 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 košta. Zašto sam povećao broj dolara ovde, mogu da dodam još? Zato što nije karakteristika linearna. Dakle, vama cena ne zavisi od toga kolika je induktivnost sama. Dakle, mnogo složeniji model veza između induktivnosti i struje i efektivne vrednosti struje i cene nego što sam vam ovde prikazao. Dakle, what's my point? My point je da možete da napravite šta god hoćete. Možete da spustite ripple koliko god hoćete. Pitanje samo koliko ćete to da platite, koliko će to teško da bude, koliko će to veliko da bude. Dakle, to je ono što je mogućnost koju imate sada. Dakle, my point. Došli smo do toga šta znači L teži beskonačnosti. Ok? To je to. Važi. Sljedeći korak je, ajde da vidimo kako će zapravo i L da izgleda ako je izlazni napon konstantan. Dakle, ako sam ja algebarski degenerisao kondenzator, ako sam nalemio dovoljno kondenzatora u paralelnom izlazu, a kalem je konačne induktivnosti. Ok, vraćamo se nastavno. E sad opet brišem tablu, sad da li da pravim pauzu, neću da pravim pauzu, sad bi bilo idealno da vi postavljate pitanja, dobacujete, ja da vam odgovaram, meni bi bilo manje dosadno nego da u nedelju snimam predavanja, ali sad šta da radimo, dakle, virus koliko god ima neke pozitivne karakteristike, na primjer da će predavanje ikad biti dokumentovane i snimljene, jer da nije bilo korone, nikad se to ne bi desilo, toliko imaju manu, a to je što ne mogu ja sada da imam prijatnu atmosferu, da vi dobacujete, postavljate pitanja, da vam ja odgovaram i tako dalje, da to uvek napravi neki nov kvalitet. Ok, e sad gde smo? Dakle, imamo ovakav napon na kalem. Šta se događa? Događa se sledeće. Ovde mi struje kalem i ja. Nije ovaj napis. Da sam zaprljio i prst. Što je verovatno najveći problem ovde. I ja. Ok. Ovde je vreme T. Ovde će mi biti perioda prekidanja TS, koju sam već spomenuo da je u doba mog diplomiranja bilo 20 kHz, sad je 10 puta veće. Što ne znači da sam diplomirao pre 10 godina. Mislim, uvek možete nešto pogrešno da zaključite iz svake informacije koje vam se da. Dakle, ovde je neka početna struja, neka E početna struja i nova. To je tipičan način rezonovanja u energetskoj elektronici. Ne znam koliko je ta struja. Počnemo od te struje, pa ću onda posle da vidim kako ću da dođem do te struje. Ok? Dobro. Ono što znam, znam da nakon jedne periode prekidanja u ustaljenom režimu moramo ovde da se vratimo na nivo. Dakle, ustaljeni režim, dakle, ustaljeni odziv ili ustaljeni režim, vam kaže da kad pođete iz nula morate da se vratite u jedan. I vama će struja od nula da raste. Na koji način će da raste? Zašto raste? Zato što fluks raste. Ali ako je fluks, ako je napon konstantan, fluks će da raste with constant rate. On će da ide sa konstantnim napon. Zašto? Zato što imate da vam je u stanju 1, VL jednako L DIL po DT i da je to jednako V in minus V out. Ovo V out sam već odredio da je D puta V in u ustaljenom režimu. I sad me samo interesuje kako će malo da se promeni taj IL. Dakle, neće vam nešto bitno da se promeni, samo će malo da talasa i sad tražim to talasenje. Dakle, V out će da ostane isto. Ja pretpostavljam da će da ostane isto. Razlog dodatni za to mi daje struja kondenzatora koja je divno ravna, jednaka nuli, pa je zbog toga ako je struja kondenzatora jednaka nuli, izlazni napon konstantan, a ako izlazni napon konstantan, onda imam da je Vin minus Vout konstantno. Vin sam pretpostavio da je konstantno, Vout sam odredio i došao do toga da je konstantno. Ok. Šta se vratilo u našu priču? Dakle, nema više algebarske degeneracije zbog koje smo uveli da je, po kojoj smo uveli da je Kalman strujnisti. Imamo diferencijalne načine. Međutim, ovo je diferencijalne načine koje je prvog reda, nije više drugog reda. Drugo, tu diferencijalnu načinu mogu rutinski da rešim. I kaže ovako, ovo se događa, ovo je 1 za 0 manje jednako t manje, nije manje jednako, nego samo manje, čekajte sam da uzmem odgovarajuću krpu za odgovarajuće brisanje, na odgovarajuću krpu da bacim, ili ne bi pravila gužvu ovde, što je manje od dts. I sad imam da će mi i L od T biti jednako. Aha, i L od nula, to će biti i nula. Dakle, to je i L od nula, početna vrednost. Onda integral. A te integral je obmah pravolinijski. V in minus V out. K
kroz L puta D. To je to. I što mene interesuje? Mene interesuje struja koja će da se desi ovde. Dakle, pazite, ja integrujem konstantan napon, promjena će biti linearna i ovde će biti neka vrednost I1. A to I1 će biti jednako IL od DTS i to je jednako I0 plus V in minus V out kroz L puta DTS. Što kaže vreme? Tako sam uključio meri. Dobro, super. Ok, to je to. Dakle, ja sad imam koliko je I1. Super. Važi. Da li to nešto? Jeste. Onda, iste načina važi i u drugom slučaju. U drugom slučaju, VL je jednako minus V out. Ok? I što onda dobijam? A to važi za DTS manje jednako T manje od TS. To znači da mi je IL od T jednako I1, dakle to će biti ova struja ovde, to je u DTS, pa ovde će biti minus V out kroz L puta T minus shiftovano vreme DTS. Dakle, ja počinjem da integralim napon minus V out u trenutku kada je T jednako DTS. I to je to. I gde moram da se vratim? Dakle, prvo, kakva će promjena da bude? Promjena će da bude opet linearna, zato što je, koliki je ovde nakit? Minus V out kroz L. Ovde piše minus. A ovde vam je nagib V in minus V out kroz L. Ok, i šta sad? Ja moram da se vratim sa IL u TS, IL od TS, da bude IL od nula. Zašto? Zato što mi je ovo ustaljeni složeno periodični režim. Dakle, imam kolo električno koji ima ustaljeni odziv, kako sam pisao ranije, ustaljeni odziv, ili, kako se ovde piše, ustaljeni režim. Ustaljeni režim. Dakle, naćete sinonima koliko god daćete. Dakle, to je IL od nula, što je jednako I nula, što je jednako I1 minus V out kroz L, što množi TS minus D. Ok, to je to. E, znaš što nas interesuje? Dakle, kako meni zapravo izgleda struja Kalema? Struja Kalema izgleda kao niz linearnih segmenta. I taj niz linearnih segmenta je dosta lepo opravdan činjenicom da je struja kondenzatora bila jednaka nuli sve vreme. Pa sam rekao, ok, da li sam ja vezao kondenzator na izlaz i neki potrošač, da sam vezao akumulator na izlaz koji drži konstantan napon, sa svim je sve jedno. I umjesto da rešavam kolo prvog reda, drugog reda, ja sam ovde rešavao kolo prvog reda. Šta je lakše? Pa potpuno mi je jasno, nadam se, kolo prvog reda se mnogo lakše rešava nego kolo drugog reda. Ok, i šta ćemo da uradimo dalje? Dalje ćemo da uradimo sledeću stvar. Ajde da vidimo koliko je I nula, koliko je I jedan. Dakle, koliko je I nula, koliko je I jedan. Dakle, to je znak pitanja i ovo je znak pitanja. Ovo nije znak uzvika, nego znak pitanja. Ok. Ajde vidimo kako ćemo to da rešimo. Ja moram sad opet da brišem tablu. Da mi treba konvertor, ne znam. Našli smo nešto po pitanju kada je oteži beskonačnost. Dakle, to ste već videli da imamo neku vezu. Što se tiče kondenzatora, nemamo nikakvu vezu, zato što je model konvertora toliko lep da mi spruja kondenzatora jednako nula. Ono što je sada naša tema jeste kako ćemo da odredimo koliko je nula, koliko je I jedan. I evo sada ću to da vam uradim. Nemojte da se brinete, ako vas ove jednačine bune za sada, nije to ništa tako strašno, čak to je još uvek lažno. Ona bačena krpa koja loše briše, možda bolje upija. Ne, ona jednako loše jedno i drugo radi, ali nema veze. Uslužit će za nešto, maži. To je to. E sad, meni interesuje koliko je nula, koliko je jedan. To hoću da radim. Maži. Ajde vidimo što ćemo da dobijemo iz ove poslednje jednačine. Kaže ovako. I nula, I nula, I jednako I1 plus, nije plus, nego je minus, sad opet moram da potrefimo krpu, prvo ćemo da obrišemo ruku, jer je bokser prvo sebi brada napravio, V out kroz L, pa će ovde biti T minus DTS, T minus DTS vam je jednako, T, pardon, TS, TS minus DTS, dobro, sve je tamo napisano, to je TS, pred zagradom od 1 minus D, što je jednako TS D'. Dakle, minus V out kroz L puta D' TS. Što
što je jednako? Što je jednako? Koliko beše i jedan? Evo ga piše ovde. Dakle, to je i nula plus v in minus v out kroz l, v in minus v out kroz l puta dts. Aha, dobro. Dobro, dobro. E sad ovu srednju načinu možete da izbacite iz priče. I kažete ovako, ups, fali još nešto, minus v out kroz l d prim ts. Dakle, dobro je da sam to uradio. Hajde sad da napišemo ponovo kako treba jednačinu, da ne bih opet nešto skraćivao. I nula plus v in minus v out kroz l d ts minus v out kroz l d prim ts. Baš i nula i nula se skrate i one se skrate po neutralu za sabiranje, dakle ostane nula. Onda l i l se skrate po neutralu za množenje, dakle to će biti 1. Ts i ts se skrate i šta imamo? Imamo da je nula jednaka v in minus v out puta d minus v out puta d prim. Okej. Minus v out puta d prim, dobro. Što je jednako? Što je jednako? V in minus v out pred zagradom od d plus d prim, a svi znamo da je d plus d prim jednako jedno, što je jednako? Polako, ovde kod v in fali d, što je jednako d v in minus v out. What's the big deal? There is no big deal. Dakle, uslov ustaljenog složenog periodičnog režima nam nije rekao ništa novo. On nam je rekao da važi volt second balance. Odnosno, dobili ste opet da je v out jednako d puta v in. I ovo mi je tipičan metod sumanutog pisanja jednačina u pokušajima da rešite problem. Dakle, koliko god vam je izgledalo da ovde imate jednu jednačinu koja povezuje i 0 i 1, i ovde da imate drugu jednačinu koja povezuje i 0 i 1, one vam ne daju informaciju o tome koliko su i 0 i 1. Jer se konvertor nalazi u ustaljenom složenom periodičnom režimu. I šta ćete da uradite u tom slučaju? U tom slučaju morate da prizovete u pomoć činjenicu koju vam daje ampersekund balans. A to je da je IL srednje nužno zbog kondenzatora jednako I out. Ja sad ću završim. Jel se ovo buni? Ja to još uvijek ne znam, naravno. Znate, kad 30 godina rešavate ovakva kola, onda vaš osjećaj za takva kola je drugačiji nego studenti koji to vide prvi put. To inače je razlog zašto profesori mogu da se prave pametni, jer godinama rade ono što studenti vide prvi put. Hajde vidimo sad ovako. Mene interesuje kako ja da nađem i 0 i 1. Dakle, najbolji način za izbjegavanje metoda sumanutog pisanja jednačine jeste da znate šta mi je cilj. Da bih našao dve nepoznate, potrebne su mi dve jednačine. Jedna jednačina mi kaže da je i 1 jednako i 0 plus v in minus v out kroz l puta dts. Dakle, to je jedna jednačina. Alternativna jednačina kaže da je i nula jednako i 1 minus v out kroz l dts. Međutim, ove dve jednačine, na vašu veliku žalost, kažu istu stvar. Dakle, one nisu ni po čemu različite. Ne nose informaciju koja je... Ne nose nikakvu informaciju novu. Da probamo nešto na brzo, koliko, 30 minuta, dobro. E, baš. Ja ću sad napravim uskoro pauzu, međutim, kad smo već ovde, da ove dve jednačine ne nose novu informaciju, šta sam htio da vam pokažem? To sam da vam kažem, da iz prve jednačine je i1 minus i0 jednako v in minus v out kroz l puta dts. Što je jednako? Što je jednako? V in minus dv in, pa dole će biti fsl puta d. Što je jednako, izvučite pred zagradu, to će biti v in sa fsl, fsl, čekaj, nisam ovo prepisao, sad mi ističe vreme, ali sad šta da radimo, kompenzovat ćemo od sledećeg časa, fsl, fsl, pa ovde ide 1 minus d puta d, znači bit će d puta d prim, to je to.
Posle ću da vam ispričam još nešto vezano za to. Jedan kolega koji imao puškice opisao d na kvadrat, jer to je d puta d na prvi, pa onda to ispadne d na kvadrat. Ok, odzvam bodo. Druga jednačina kaže sledeće, čekaj polako. Druga jednačina. Ovo je druga jednačina. Da je napišem u drugoj boji kako biste lakše pratili. Druga jednačina kaže ovako, i 1 minus je 0, da sedemo na istu stvar, dakle ovo prebacim je, a ovo prebacim je drugu stranu. Jednako v out kroz L puta d prim ts. Što je jednako? Koliko je v out? To je d puta d prim puta fs ode dole, nestane ts, fs l, puta d prim. Što je jednako? Ajde da ga sedemo na istu. V in sa fs l d d prim. My point je da vam i ova jednačina ne kažu ništa različito. Jedna i druga jednačina su vam za i 1 minus i 0 dali istu vrednost. Ali, what's the point? The point je da su jedna i druga jednačina bile jednačine po i 1 minus i 0. Dakle, nije bilo nikakve druge varijacije. Vi imate, samo na jedan način su se upetljane i 1 i 0 bile u ovoj jednačini. I ni na jedan, ništa niste mogli da dobijete. Mogli ste da dobijete ili ovakav slučaj, da vam dve jednačine kažu istu stvar, ili da vam kažu različitu stvar, pa dobijate kontradikciju. Dakle, niste ništa drugo mogli da dobijete. What is my point? My point je da sistem jednačina koji bi izgledao ovako, i 1 minus i 0 je jednako v in minus v out kroz l dts. To je prva jednačina. I druga, i 1 minus i 0, je jednako minus v out kroz l, minus v out kroz l puta d prim ts. Ovo vam je sistem dve linearne jednačine sa dve nepoznate. I sad se setite Kronecker Cappelli-Yve teoreme. Šta će vam ona reći? Koliki je rang ovde? Ovo su dve iste jednačine. Šta možete da imate? Možete da imate ili beskonačno mnogo rešenja, dakle, pošto nemate kompletan rang. Dakle, rang ove matrice. A kako bi izgledala sistemska matrica? Izgledala bi ovako, 1 minus 1, 1 minus 1. Rang ove matrice, rang od ovoga gore je jednak 1. Nije 2. Matrica je punog ranga. Šta može da se desi? Ako su ova dva broja različita, u tom slučaju nemate ni jedno rešenje. Ako su ova dva broja ista, tada imate beskonačno mnogo rešenja. Dakle, ove dve jednačine vam daju beskonačne mogućnosti za i 0 i 1. Međutim, kad vi napravite konverter, dobit ćete tačno jednu mogućnost, dakle, tačno možete da merite koliko je nula. I ako menjate struju potrošača, bit će jedna vrednost, ako smanjite, bit će manja vrednost. What is my point? Morate da upetljate još neku jednačinu. Dakle, ove jednačine nisu dovoljne da biste odredili koliko je i nula, koliko je i jedna. A to ćemo da uradimo u sledećem broju.